Dobra večer i dobro nam došli u još jednu prekrasnu, prelijepu emisiju Kod Slanotosca. Doista. Može. U emisiju koju sam evo za vas pripremio na vašim desktopima, laptopima i tabletima. Mogao bih reći tema ovdje evo mogao bih reći da je koncept noćne radionice jedno kreativno istraživanje, druženje. Da vam pojasnim, izaberemo temu, Izvlačimo na principu okoš, bokoš, prdla, kokoš. Želim vam da uživate, želim da nazdravite i nešto od ovih tradicijskih cirkuskih recepata i pokušate napraviti kod kuće. Naš gost je Masterchef sela Hrc. Dobro večer. Pa evo, malo sam nervozan jer sam ispred malih ekrana, ali recept koji sam pripremio oduševit će mase. Nešto novo nam je smislio Hrc. Ekipa iz orkestra nam je pripremila. Puno jedu. Prvi akord za recept. Pola repa od zmaja i zamutiti jaja. Kajgana je jedno, a gljive su drugo. Na ugljeni mrkopalj u toču od žirafe. Na 180 u peć. I što? I gotovo je već. Bljac. Možemo i na sljedeću recept. Idemo na drugi. Šlovana kečigica u zamaku od Slanotosca. Doista. Može. Ili ćemo Znači, spočetka. Fišlana kečigica u zamaku od Pardon, ali evo možemo krenuti iz fišlovana kečigica. Idemo. Znači kaže izvrsno, krčka se i Fišlovana kečigica u zamaku od Slanotosca. Raznovrsni njoki, a di? U juhi divlje mačke. Da. Konjskoga sa šlegom ranansa. Opa! U umaku od šljiva. Sem sa bananama. Sa bananama? Da. I to u kanti s majonezom. Pirje pohaj dinstaj. Kuhaj pirje pohaj. Kuhaj pirje dinstaj. Kuhaj pirje pohaj dinstaj. Kuhaj pirje pohaj. Pirje pohaj. Dinstaj kuhaj pirje. Možemo i dalje krenuti. Da. Recept. Lješnjak, šunka i maslac. Divno. Čokolino i parize. A usamljeni zubatac pliva, a ti? U punoj padeli. Ubaciti riblji šapat. I što? I čekati da splasne. Ali ti još i popapreni filek. Ispred mahovilca. I jedemo ovaj ručak. Slasan mi je baš. njam, njam, Mi jedemo ovaj ručak. Slasan mi je baš. njam, njam. Jedemo ovaj ručak.
Slasa mi je baš, Jedemo ovaj ručak. slasa mi je baš. O, pa ovo stvarno dosta divno izgleda. Ovo će biti predivno, kolega. Pa kaže, sve iz frižidera O, sve iz frižidera. baciti na naglo, To bi poznato. a dvije glave od glista, a tu je još i vistodruno lista. Povrtna neštra s medom i timjama, zamjesiti pola sata i jednu nogu od stola. I jedemo ovaj ručak. Slasa mi je baš, Jedemo ovaj ručak. slasa mi je baš, I jedemo ovaj ručak. slasa mi je baš. Jedemo ovaj ručak. Slasa mi je baš. Doista divan recept koji smo napravili. Mislim da ćemo malo kušati. To sve fino ispalo. Još sam par sastojaka zaboravio. Opa. Kako je? Doista moram vam čestitati ovdje ispred glavnog grada. Ovako gozbu već dugo nismo imali, pa evo možemo na druženje. Šta možemo samo zaležiti, izbreci nam Dobar Neka. vam tek. Tako je, dobar vam tek.